rekao sam da eto četvrtak je na neki način rezervisan baš što se tiče jutarnjeg programa televizije Valjevo plus za poljoprivredne teme. Evo jesenja setva kao jedan od najvažnijih ratarskih poslova nije čini mi se još završena. Ostalo uslovno rečeno još nekih repova, ali hajde možemo da kažemo da ovaj posao obavljen. Ima tu šta da se radi još i mislim da nam je upravo dobar sagovornik za takvu priču gospodin Milutin Đokić iz Novosadskog instituta za ratarstvo i povrtarstvo. Svakako ćemo pričati i o nekim poslovima koji sada slede, dakle, radi se i o prihranjivanju, mislim da je za to još rano, ali može da se priča o tome i svakako da li se razmišlja o tome i o cenama, bar kad je semenska roba u pitanju, i o prolećnoj setvi i kukuruza, koje je takođe važan ratarski posao. Milutine, dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, hvala Valjevo plus. Hajde da krenemo od onog prvog što sam mi rekao, kakva je situacija sa setvom ove godine? Bar kad sa jesenjom setvom svakako. Pa da, imali smo jednu sušnu godinu, barem na ovom našem terenu, ako ne kažemo da je ovaj deo, ako ne računamo deo prema Loznici, koji je bio, da kažem, možda jedan od najboljih godina. A kažem sam da u Staparu, da je bio kukuruz da je rodio, ili gore u Kamenci, ili da kažem dolina Drine, to su kao da je izuzetno dobra godina. Međutim, ovaj deo i veći deo Srbije je bio pod visokim temperaturama i došlo je do desetkovanja parcela. Imali smo prinosa i tonu i dve tone, pa do 5-6 tona. Ali kažem da je to, možda smo u nekom proseku sa nekim prinosom kukuruza, ali to je, kako smo navikli ovih godina. To je nekde oko 4-4,5 tona. Da, oko 4-4,5 tona. Da, ali navikli smo, ako računamo prošlu godinu, kad smo imali po 10-12 tona i mnogi proizvođači su navikli na nove hibride, nove selekcije, koje daje mnogo više prinosa, veće prinose, tako da je ova godina bila baš ovako 10 kona. Dobro, kako je situacija sa setvom pšenice? Kakve su tu informacije? Pa gledajte, mi smo imali čitavu sušnu godinu, odnosno vegetacijalni period za kukuruz sušni, i onda je došla kiša kad ne treba. Tad se pojave kiše i smo jedan period kad nismo mogli da oberemo kukuruz, da skinemo sa parcela, naravno da proizvođači koji sejali kasnije hibride koji su trebali u toj fazi, u tom periodu otprilike negde početak oktobra skinu, došle su kiše, podila se vlaga u samo zrno, u samoj biljci, pa su kod nas otprilike svi sad navike hoćemo da vršemo, pa možemo da vršemo i neke kasnije grupe zrenja. Ne mogu, znači mora da bude određena vlaga i da se pusti na određenu vlagu, međutim kad padne jedna kiša, on podnije za 2-3% vlagu samo kukuruzu, da, vlagu zrna i onda pravimo problem. I onda smo imali i zakasnilo, imali smo mnogim parcelama i zakasnilo i berbu, i mnogi parcela su i ostale, da nisu i obrane, još uvijek imam parcela koje su u dolinama gde ima dosta vode, gde leži voda, da nisu obrane, e sad na tim parcelama možda se i nese pšenica, ali na većini parcela koji su sejali ranije hibride i stalno pričamo, sejte ranije hibride, skinemo, jer smo mi navikli da pšenicu sejemo onako, ajde posejemo je sad pa kako bude, ili kad stignemo, preorajemo ili sad redukovana obrada, treniračemo, ali kažem opet, mnogi proizvođači su stigli, koji zasijali ranije, poskidali za silažu, kukuruz, stigli su da zaseju, pa opet da kažem, ajde, smo u nekom optimalnom roku da je to 80% da je zasijano. Ali kažem, još uvek, mnogi proizvodi, pre neki dan mi je zove iz Raduše čovjek da vam kaže da sejemo i može, seji slobodno. Pšenica je biljka koja možda klija niče i na 2-3 stepena. Znači, dovoljno, i ako ima snega, ako padne snega, da klija i nikne. Tako da pojavi se posle snega, vidimo da je nikne. Vraćamo sa pšenicu, bilo mi je zanimljivo to što ste rekli da ima još, vidjeli smo i to, nisam baš obraćao pažnju da li je na stablima kukuruza ima roda, ali viđao sam i godinama se to viđao da recimo nije obran kukuruz, dakle nije skinut kukuruz. Da, ne. Ima li vajda od tog kukuruza koji nije obran sada još uvijek je na stablu? Gledajte šta je, taj kukuruz, sve nove selekcije, onda pričam za domaće selekcije, imaju tu osobinu da obaraju klip. Znači kad obori klip, on možda stoji je dok divlje svinje ne pojedu. Ali kad možda stoji na parceli, nema šanse da proklija, znači prvi mraz ili prva slana sa seče, on završi sa vegetacijom, nema više usvajanja vlage, tako da, dokle god ima, radi korovni sistem, on usvaja vlagu. Međutim, kad posle prvi slana, kao i sve biljke, on prestane sa usvajanje vlage, usvajanje vode i zemljišta i on dođe, mnogi to i u januaru i posle Božića vršu i da imaju, imali smo prošle godine ovde u okolini kod Sirića, jedan doktor koji je vrlo 10 hektara, koji je imao i ovro, sve to u tom periodu, posle tamo oko 20. januara.
da je tada imao vlagu 14,5-15%, tada i mraz, kad dođe malo, kad ima mraze, on suši isto zrno, najgore je taj period kad nema mraza, a ima kiše, onda podigne se vlaga, nema šta, a nema visoka temperatura da bi sušilo. I onda ti mrazovi kad dođu, pa imamo tu i u dolina ovde u Divci, imamo tu parcela koja se od, sad pored novog autoputa, budućeg autoputa, da kažem, ima tu parcela koja ostanu i pa do, kažem, do tamo u januar, februar da se vrši, znači dolina Kolubare, gde kad padne ovako, onda se uvali voda i onda kad čekaju kad zaledi, onda po onom ledu da ne propade. Onda mogu i sa sičugama da, to može, da, može. Se našaju. Da pa ima to, ali to su, kažem, opet manji deo, manje površine. Svedoci smo takođe da znam i znate i vi svakako da je pre neke recimo i dve decenije, ako ne i duše, ovde u Valjevskom kraju, ne samo u našem kraju, je pšenica bila, da kažemo, hit, ratarska kultura, sejalo se dosta, pa je godinama to padalo, došlo do nekih 6-7 hiljada hektara samo na području Kolubarskog okruga, sada se to, da kažemo, u odnosu na tih 7 hiljada hektara, površine parcela pod pšenicom su se duplirale. Ima nekdo 15-16 hiljada hektara svakako. Pa da, ali ako se vratimo, prvo je jedan razlog, demografski razlog, gde se kod nas, da kažemo da je 70% je starijeg stanovništva i mnoge kuće će ostati za 10 godina, odnosno ne za 10 godina, da je to staračko stanovništvo, veoma malo ljudi, ima mladi ljudi koji to obrađuju, ima tu koji se ukrupnjavaju svoje parcele pa nešto više seju, međutim, pšenica je uvek bila socijalna kategorija i on brašno je, uvek se držala neka cena, da evo ove godine imamo da je pšenica ima nešto dosta višu cenu u odnosu na prethodnih godina. Znamo da je cena u otkupu uvek bila, da je to 15-16 dinara, ove godine je pšenica sad i preko 30 dinara i kukuruz je, da kažem, otišao gore. I možda će to malo uticati na mnoge poljoprivredne proizvođače koji da zaseju pšenicu. Međutim, šta se dešava to? Mi smo u tim kriznim godinama kad su bili ratovi, odnosno naš seljak se plaši gladi i obavezno. Možda seje kukuruz da ne seje, kažem, ali pšenica mora zaseje malo da ima za sebe. I to je bila navika naših očeva, naših dedova i to uvek je bilo da mora pšenica zaseje neke 30 ari, 50 ari, ali mora je uvek biti. Mora pako, da ima brašno kuće. Tako, pa ako ima selo 500 kuće, znači imamo 500 hektara po jedno. Ako računamo koliko ima sela u Valjevskom kraju, ne mora biti to baš 100% se zaseje, ali to su bile ogromne površine. Jedno je demografski, jedno je problem baš u taj krizni period kad smo imali 90. godina, ta smo imali najviše površine preko 30.000 hektara. I tad se, kažem, ali ja znam, ja sam počeo ran 94. godine i znam koliko je bilo stanovništva, koliko je bilo, odnosno, naroda u selu. Sad je to, da ne kažem da se prepolovilo, ali je tu blizu i da kažem da je to mnogo starije stanovništvo u odnosu na tad. Sve to utiče na smanjenje, ali kažem, i opet, no, mnogi od naših poljoprivrednih proizvođača i sad koriste seju pšenicu zbog stoke ili zbog slame, a ne korista kupuju hleb. Evo imali smo, neću mnogo da pričamo o tome, ali imali smo i pojavu glavničavosti u pšenici, nije toga bilo odavno, pa smo, i o tome smo pravili priču sa otkupljivačima koji su na vreme reagovali. Pa tako je, pa došlo malo je tu i ta hemijska sredstva, došlo je povlačenja mnogih hemijskih sredstava, pošto mi treba da uđemo u Europsku uniju i da pratimo neke trendova i moramo da povlačimo neke hemijske sredstva koja su štetne i koja ostaju u zemljištu ili ostaju tu ili nagomilavaju se i prave problem samo zdravlju, našem zdravlju i onda su izbačeni. Sad, ja ne mogu da kažem da li to tretirano, ne tretirano. Ako je tretirano odgovarajućim sredstvima, kao što se to radi u institutu, nema šanse da dođe do pojave ni gara ni glavnice. Međutim, pogotovo ljudi su, mnogi ljudi još uvek, neću da kažem da u pretežnom broju, ali u značajnom broju takođe seju pšenicu sa tavana. Tako je, ali većina tih koji seje sa tavana i koristiš zašto. Ovo je bio problem, veći problem zbog, znači to je semenska pšenica koja nije bila dobro zaštićena. Sad nije bitno čije, nikako je to došlo na tržište, ali se pojavilo u ovoj godini i mnogi sreća su prepoznali, imamo još uvijek ljudi i zaustavljeno, tako da mnogi su stopirali, nisu primali. Znamo da je to, da ne pričam sad o štetnosti glavničave pšenice, jer ti ne možeš da prepoznaš to zrno. Ono je opasno i po ljudsko zdravlje. Jeste, da ne pričam sad. O tome, naravno, ali možemo da popričamo i ovogodišnjoj setvi pšenice i o kalkulacijama, kada se sve uzme i sabere, dakle sve je poskupilo, i semenski materijal, dakle svi inputi su poskupili, to je značajno, možemo reći, ili odvratilo ljude da ne seju pšenicu uopšte, ili da je seju ne onoliko, dakle manje nego što su planirali.
Pa gledajte, ovde kod nas je veliki problem, drugi input i najmanji problem je semenska pšenica, ali se sve slomi na kraju na semenskoj pšenici, zato što mi imamo, ostane od prošle godine, znači semena koje možemo da umnožimo i onda koristimo to seme. Umesto da koristimo pravo seme, sertifikovano seme, a da pa da ka redukujemo malo i manje, nek bude sertifikovano seme, a da smanjimo neku količinu mineralnih. Dobro, koliko je poskupila pšenica? Pa, semenski, to je naša pšenica je poskupila 5 dinara. Znači, po kilogram bila je 45, sad je 50 dinara u ovoj, znači u ovoj godini, ali zato je đubrivo sa 40, 38, 9 dinara otišlo na 80 ili 90 dinara. Pa da ne kažem, sve ostalo. Gorivo. Gorivo i da ne, sve ono što prati znači samu setvu, otišlo je drastično gore. A kažem, đubrivo je, drato je već tri puta, znači po nekoj cena otišlo je tri puta. I onda sve slomi, kad ne možemo kupiti đubrivo, moramo da uložimo u đubrivo, ne možemo da ga sve to, ne možemo da kažem kuja stigne zeca, onda uzmemo našu pšenicu sa tavana, e onda uvek ako neko koristi tu semensku pšenicu, odnosno svoju pšenicu, uvek mu preporučimo obavezno zapražite, jer nećete imati problema baš sa gari i sa glavnicom. Dobro, svakako poljoprivredne proizvođače koji su i posejali, dakle, hlebno zrno, očekuje važan posao, to je prihrana pšenice, ona će negde, ne, raju još je rano za prihranu, mislim tamo negde kraj januara, možda čak i ceo februar. O to sve zavisi opet, mnogi proizvođači da li... Taj ani kan, jesu oni poskupili? Pa sve. Pa kad je urea je 120 dinara, a kažem da je bila 38,9 dinara, da je bila u jednom periodu do 50, pa je pala cena, sad je 120 dinara, znači na tržištu, što je tako, ako izračunamo. Da popričamo malo ovim vremenskim okolnostima, evo, pre nekoliko dana beše minusa, znam da je pšenica jako otporna biljka i može da izdrži i niske temperature, ali ove oscilacije, da li uopšte na neki način utiču na porast i na prirast? Pa gledajte šta, pšenica, svaka biljka prilikom niske temperatura dolazi u pređu fazu mirovanja. Svaka, prirodno je to. Međutim, pšenica je biljka koja je otporna na niske temperature, pa čak naše pšenice mogu i minus 30, minus 20, lako. Ako je i golomrazica da nema, kažem, možda izdrži minus 15 u toj golomrazici, ali kada nismo imali primjera da je negde propala pšenica, da je izmrzla pšenica. Međutim, u ovaj period ovako sa ovim temperaturama minus 2, minus 1, mi još nemamo neki ekstremni temperatura, pšenica radi u ovom periodu, tako da mnoge parcele koje ste videli pored puta su zasijane pre 7-8 dana, danas možda se vide da su one već, da su nikle. I ako bi došao snež, izvinjam se, ako bi došao snežni pokrivač, ona će da, pošto one temperature dole u plusu, u zemlji, i ako ima snežni pokrivač, one klijaju i niču. Da, i to je, da možemo reći, to su dakle idealni uslovi, polako se natapa i može sneg zaustavljati. Tako je, međutim, optimalni rok je optimalni rok. Ona je trebala bude u fazi bokorenja, da ona završi sve one faze, dođe u fazu bokorenja, da se izbokori i da pređe u fazu mirovanja. Međutim, mnoge parcele, zato što smo kasno sejali, zbog onih kiša koje su došle kasno, mnoge parcele su, da imamo sad i u različitim fazama, neke su, ja sam vidio okolini Surčina u 5. oktobra već bila nikla, a ta je već u fazi mirovanja, ona je se pripremila, dobro ubokorila i spremila za proizvod. Može biti da sada ne bi valjalo da bude neke žešće golomrazice, to može biti da je jedina opasnost. Pa neci, gledajte šta, znate šta je najveći problem je kod, ako ima kiša, ako ima malo vode i ono podlubljivanje, i onda počupa te mlade biljke koje se nisu dovoljno spustile u zemlju, onda dolazi taj mraz, ako se pojave malo niže temperature, dolazi do zaledi se površina i onda podigne onaj površinski deo zemlje i počupa biljku sam. To je najveći problem. Ovo ostalo, nema tu pšenice otporna. Kad nismo zabeležili neko izmrzavanje. Da, imalo je negde izmrzavanja to ječmova ili neki drugi kultura, ali kod pšenica nije to. Dakle, samo postoji šarenilo, ko je posejao optimalnom roku, ko je posejao nešto kasnije, tačno se može vidjeti. Evo sam bi se vratio, bili ste vi pre, ima to 10 godina, kad smo imali kod tu negde urađenu selu pšenicu, kad je zasijana bila u negde tamo oko Savindana, jer nisu vremenske okolnosti bile, to je bio ogled i bio je gospodin doktor Srba Denčić tu, i kad su ga pitali naš proizvođač, pa ono bilo idealna pšenica, on kaže, pa doktor kaže, pa evo, znači može pšenica seje u januaru, on kaže, pa može u januaru, ali ja preporučujem ipak u oktobru da se seje. Tako je, pa dobro, rodit će, ali pitanje kako i u kojoj količini i kom kvalitetu. Nekoliko reći samo o setvi kukuruz, još je zaista rano za to, ali evo ljudi se zaista spremaju. Još te gledajte šta je, ono što je najbitnije da se iskoriste sve ovaj vremenski period, ko nije poro za to zimsko oranje, ja stalno preporučujem, iako je ovo poskupilo toliko đubrivo, da se barem i neka količina unese i da se to zaore,
ili posle, barem za tanjira, ali ko može sad, nek baci po površini zavare, nema gde da ode, on se fosfor i kalc, teško se, kalim se teško ispiraju i bolje što ode dolu dubinu da ga zavaremo, bolje će sigurno se odraziti, to su mnogi proizvođači videli, to su i kombinati pre radili, to se i sad radi u Vojvodini, to mnogi rade, međutim ekonomska situacija svela na to da mi sad nemo, đubrivo poskupilo, onda da li ćemo da kupimo, sad li ćemo čekamo tam proleće, čekamo da li će pojeftini, retko kad je pojeftinu. Pojeftinu nešto, tako, da. Dakle, ono što je preporuka moja, da se pripremaju, ima biće tu, vidim da je to stalno, to je kampanja, strane kompanije, nemamo semena, izlaze sad, semena ima dovoljno, mislim, za naše tržište i moja je ono preporuka, ako sam kažem da je, da ne bude reklama, da kažem radni hibridi, mi imamo taj 3022, ali te rani hibridi iz FAO grupe Zrenja 300, 400 eventualno, da. Imamo i iz FAO grupe Zrenja 400 koje mogu da se siliraju, znači ima veliku masu, ima dobar klip, ima dosta zrna. Znači to su hibridi koje treba sejati. Ako neko hoće da silaže, to ima 550, 10, ne znam, ili neko iz 500, da li je to naša ili strana, ili neka ZP ili neka druga kompanija, ali da ne idemo sa nekim grupama tamo kasnijim i onda na vreme to stigne tamo, imamo dobar period, ako bude cena pšenice kao što je sad, od 30 nešto dinara. Pa rekli ste i sami, ništa nije poskupilo, samo ništa nije pojeftinilo, samo poskupio osim poljoprivrednog proizvoda. Pa mislim da je sve se to slomi na samom poljoprivrednom proizvodu. Na kraju tako i uvek i bude. Milutine, hvala vam puno na učešću u programu televizije Valjevo Plus, koliko znam imate još danas nekih dosta poslova, lepih, naravno, nećemo tome da pričamo. Slava je danas svima onima koji danas slave, srećna slava. E, tako, Svetog Olimpija. Hvala još jednom.